U vreme kada inače nema lova, čovek za koga se pretpostavlja da je lovac, išao je kolima i štenad u Nevadama su trčala za njim. Kad su došli na poljanu, on ih je pobio. Nakon policije, javni tužilac je uzeo stvar u svoje ruke. Dolazio je veterinar koji je utvrdio da je pucano iz automatskog oružja iz karabina na 5-6 metara od puta. Nezvanični scenario kaže da su došli lovci da navodno čekaju srne. Kad su kučići naišli, plašili su se da im ne rastaraju srne i oni su ih iz tog razloga pobili. Šta je sve ljudska ruka sposobna da učini, pričamo u nastavku jutarnjeg programa. Moji gosti ovog jutra su Aleksandar Gavrić iz organizacije Animal Rescue Srbija. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, Olja, hvala vam na pozivu. Također tu je Jelena Jevtović, pravnica. Dobro jutro, hvala što ste došli. A preko video poziva u emisiju uključujemo Dragišu Kovačevića, novinara. Dobro jutro, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro. Evo, ova priča koju smo sada imali prilike neke detalje da čujemo u ovom uvodnom prilogu je zapravo vaša priča. Vi ste dali kuriru fotografije ovih troje štenadi koje je na ovakav način ubio jedan najverovatniji lovac u Nevadama. Hajde da nam date malo više detalja. Kako ste vi došli do svih tih informacija i šta se zapravo dogodilo? Evo da vam kažem ovako. Ja inače živim u Beogradu, a u Nevadama imam kuću, to je na samom ulazu u Gornji Milanovac. I mi tamo provedemo dosta vremena toku godine i naravno naši kučići su nam deo porodice. Mi smo često samo zbog njih išli da ih obiđemo, da ih vidimo, jer su to male kuce koje vole da se igraju. Dakle, one kad im čovjek priđe, one legnu najobičnije da se maze. E, šta se desilo? Znači, tog dana, pošto u tom dvorištu gde je i vaša kuća je, i tu živi i moj sinovac, dakle, od mog brata sin, koji je vozač u Takovu i on je preko nedelje uglavnom na putu. Kad on nije tu, onda naš komšija hrani kučiće. I tog jutra, to je bilo u sredu, on me zove. Oče, ja znam kad mam pozove da se nešto tamo desilo, ali inače imam video nazor kod kuće, otprilike mogu da pratim šta se dešava. I pošto smo i mi sami videli da kučića mi nema jedan dan, kad me pozvao, on je bio očajan. A ja i mi još očajniji, rekao mi je, našao sam kučiće pobijene. Bio sam šokiran, prosto. Šta se desi? Kada moj sinovac se vraća sa puta, dolazi džipom, kučići osete da on dolazi na 500 metara i trče ispred njega. E, ovog puta su lovci išli džipom, kučići su istrčali na ulicu i pojurili za džipom i trčali su za njim. Kad su stigli tamo na odredište, ovaj izvadio automatsko oružje i pobio ih. E, to je, dakle, ta tužna priča. Digla se velika gužva u Milanovcu i okolini i lokalni mediji su dali dosta publiciteta ovom zaista nemilom događaju. E sada, pošto postoje svi dokazi, vrlo lako se može doći do počinioca. Dakle, na licu mesta postoji video nadzor, našli su takođe opuške, cigarete, našli su fotografije na tom videonadzoru tog lika koji se pojavljuje i koji je jedini bio u tom okruženju. Drugo, na telefon se može naravno utvrditi ko je u tom trenutku gde je bio. Dakle, ima sasvim dovoljno argumenta. Policija je preuzela taj slučaj i jedan mladi inspektor. Međutim, imam utisak, bojim se, ali sve se nadam da tako neće biti, da postoji određena opstrukcija, jer su ljudi koji su rukovodioci u MUP-u obično i lovci. Dakle, načelnik policijske uprave u Čačku, Darijević, je lovac, ali ja sam sa njim imao kontakt doduše mailom, obećao mi je da neće biti nikakve obstrukcije, da će dozvoliti da se uradi sve što je potrebno, da se utvrdi ko je to uradio. Dakle, ukoliko ne bude obstrukcije, mislim da će se vrlo brzo, jer oni već imaju dokaze i znaju ko je, čak su i neki svedoci
to potvrdili. E sad, dobro, jasno, Dragiša, da, nastavit ćemo razgovor, ali volio bih da uključimo u ovaj razgovor i goste u studiju. Evo sada kada smo čuli ovu priču, Aleksandre, i jednu statistiku bih zapravo volila, a negde mi se dobro nadovezuje na ovo o čemu je gospodin Kovačević pričao. Dakle, ima dosta nasilja nad životinjama i to sada, nažalost, vidimo i kroz ove mnogobrojne primere koji su dospeli u javnost, ali je malo presuda za zlostavljanje životinja. Evo, od 299 osuđenih za ubistvo i zlostavljanje u posljednjih 14 godina samo 26 slučajeva je zapravo su izrečene kazne zatvora. Jel vas malo obeshrabruje ovakva statistika i šta uopšte to onda znači za naše društvo? Da vam kažem, evo upravo malo pre smo koleginica Jelena pravnica i ja baš računali smo matematički koji je broj slučajeva od broja prijavljenih samo došao do suda. Poražavajuća cifra da je to samo 6%. Znači 6% je bukvalno došlo, a to su cifre, Jelena će to bolje da kaže malo kasnije, koje su to tačno cifre. Poražavajuće jeste, mi svaki dan, bukvalno, znači naš telefon je dostupan 365 dana u godini, svaki dan dobijemo prijave građana iz cele Srbije. Ljudi zovu i treba da prijavljaju i treba o tome da se priča. I ovo što vi radite, kažem, mnogo vam hvala što radite na ovu temu i hvala svima koji prijavljuju bukvalno ovakve slučajeve i treba da se priča što više iz prostora razloga da shvatimo da među nama žive ljudi koji su opasni po okolinu. Znači oni nisu opasni samo za životinje, oni su opasni i za ljude. Jer sad vi zamislite kad neko nosi oružje i kad neko donosi pravdu tek tako na licu mesta, odlučuje ko će da živi, a ko neće da živi, mi treba se zapitamo koliko smo mi bezbedni uopšte u okruženju ljudi koji nose oružje stalno sa sobom. Postoje propisi, čak to Jelena mnogo bolje zna, postoje propisi da oružje treba da stoji zaključeno u ormarićima, u lovačkim domovima, a ne da se nosi kući. A ljudi kad uzmu to oružje, nose ga kući, znači, verujte mi, svašta može da se desi. Treba svi da razmišljamo o tome da li su nam deca bezbedna u takvim situacijama, ne samo životinje. E, upravo tako. Dakle, ovde se sada negde vrlo često kada se pokrenu ovakve teme i kada pričamo o životinjama, to se negde banalizuje i ljudi to ne shvataju dovoljno ozbiljno, što je poprilično zabrinjavajuće i oslikava negde i stav našeg društva prema takvom problemu. Ali evo ove sankcije o kojima pričamo, pa i ta statistika koja je vrlo poražavajuća. Ajde malo da porazgovaramo o kaznama. Jesu li one u ovakvim slučajima uopšte adekvatne? S obzirom na ovo što ste sada rekli kao uvod, ajde da kažemo da jesu. Baš zato što je svest ljudi veoma niska po pitanju toga da je to društveni problem u principu, a ne samo nekih tamo, ne znam, ljudi koji su zaluđeni životinjama. Kazne su predviđene novčane i kazna zatvora do 3 godine. Sad, do 2 godine ako je jedna životinja usmrćena, do 3 godine ako je usmrćeno više životinja, ali praksa je naravno, nažalost, drugačija. Ovo što je Aca rekao, ovo vi ste u stvari rekli, on potvrdio da prvo veoma malo slučajeva dođe do suda. Sada tu može da se navede kao razlog ili nedostatak dokaza, neke situacije gde imate sve dokaze. Evo, pre par godina smo mi imali, baš je Animal Rescue uputio jednu devojku, pa sam ja pomogla, gde je isto bila okolina Gornjeg Milanovca, upucan pas, pas odnet na obdukciju, kompletno je sve urađeno i ništa se nije desilo. Znači, tako da možemo i tu obstrukciju navesti negde kao razlog. I što, po meni, sudovi su veoma blagi. Oni više opominju nego što kažnjavaju. Jer od svih ovih 299 koji su rezultirali osuđujućim presudama, mahom su bile uslovne osude, novčane kazne koje su bukvalno zanemarljive. Najviši iznos za koji ja znam je 130.000 dinara za ubistvo ženke i štenaca u okolini Valjeva. Onda kazne zatvora 20 i nešto, mislim i to u trajanju do 6 meseci i jedna samo od 9 meseci i načelo oportuniteta. U smislu da tužilac odustaje od krivičnog gonjenja ukoliko se određeni iznos uplati u humanitarne svrhe. E sad to sve zavisi od slučaja do slučaja. Negde bude 35, negde 45, negde 80. Znači to tužilac ceni na osnovu svih elemenata koje ima. Dobro, jasno. I sada, kada pričamo o svemu ovome, imamo i te informacije kako je to u svetu regulisano i jesmo mi sasvim sigurno daleko i od Švajcarske, pa i od Austrije, gde postoje dakle, i advokati koji brane interese životinja i posebno odeljenje ombudsmana koji rade na sprečavanju zločina nad životinjama. Jeste li uopšte optimistični da tako nešto, makar neki segment toga, može da zaživi u Srbiji? Da, eto, imamo neke primere kako to izgleda u svetu ili imamo mi tu svest da to treba negde da otvorimo makar to pitanje ovde kod nas? Kažem nešto
mi se uvijek nadamo da će biti bolje u svemu, u svakom, svim sferama našeg života. Uz vašu pomoć, pomoć medija, mi smo često rešavali određene slučajeve koji su zapeli. Bukvalno institucije nisu radile svoj posao. Mi smo pozvali medije kao bukvalno posljednju slamku spasa. Vas pozovemo, vi dođete na lice mesta, napravite priču i verujte mi, vrlo brzo se stvari reše. Što znači, ako građani, udruženja koje se time bave, ako mediji, ako na kraju krajeva postoji politička volja da se to reši, ako postoji jednostavno sprega svih nas, jer tu postoji, da kažem, nekih pet činilaca koji treba da uđu u jednu zajedničku spregu, veterinari su tu također bitni. Znači, mi možemo mnoge stvari da rešimo i može da nam bude kao u tim nekim razvijenim zemljama gde su stvari rešene. Samo moramo da radimo svi zajedno. I da, evo, na ovaj način i da pričamo. Edukacija je veoma važna tu. Bez edukacije ništa nećemo raditi. Da, gospodine Kovačeviću, jeste li vi optimistični da će ovaj slučaj koji ste vi pokrenuli biti na kraju, odnosno da će biti zadovoljena, eto, pravda? Rekli ste da negde sumnjate da dolazi do opstrukcije, ali da ste dobili drugačije uveravanje iz policije. Vidimo i da je javni tužilac uzeo stvar u svoje ruke. Jel očekujete negde zapravo epilog kakav doliko je ovom slučaju? Evo, sad ste sami rekli, koleginica rekla, da je u Milanovcu već bio takav sličan slučaj. Dakle, u malim sredinama ti lokalni bosovi su vrlo problematični kad su u pitanju ovakve kazne. Dakle, da li uopšte postoje šanse. Međutim, ja sam skoro pola veka u novinarstvu i vrlo sam uporan. Evo, sad im obećavam i ovako da ću se maksimalno založiti. Dopada mi se što je Kurir, koji je vrlo pronicljiv, ušao u ovu cijelu priču. Pratit ćemo ovaj događaj. Ja vam tvrdim, bez obzira na pokušaj da se možda vrši neka opstrukcija, teško ćemo to dozvoliti. Ono što je zabrinjavajuće je sljedeća stvar. Inspektor koji vodi ovaj slučaj je imao odličnu ideju da već dan ili dva dana posle ovog događaja svim lovcima oduzme oružje, oduzme mobilne telefone. Međutim, njegov načelnik je rekao, sačekaj to malo. Dakle, očigledno da je to tog dana uradio, sa nekoliko dana bi, što kaže naš narod, propevao jedan od tih. Jer ovdje će biti problem za sve lovce ukoliko se ne bude otkrio počinilac. Dakle, potencijalno su svi počinioci. Tako je, svi će biti stavljeni pod istu kapu i zapravo onda zbog toga je vrlo važno, evo, budući da imate i dokaze i sve, da ovaj slučaj se dovede do kraja. Hvala vam mnogo, gospodine.